Sad ide onaj deo da ako želite da vam se neko raduje kad dolazite kući, ali baš da se raduje, onda to mora da bude ovako. Sjeća i radost. Čekaj, pusti me da uđem. Pusti me da uđem. Čekaj da spustim. Evo, mazit ćemo. Oj. Čekaj, Mićo. Polako si. Dobre, Mona. Dobre, evo. Bezi, Njusko, bezi. Dobre, Monice. Dobre, Mona. Tu sam, dobro. Ajde sad ovako, ajde se dogovorimo. Ajde na mesto, sad ću da dođem. Ajde, brzo na mesto, ajmo. Brzo na mesto, brzo. Brzo na mesto, da vidim ko je dobar. Ko je dobar. Ti si dobar. I ti si dobar. Evo. Donesi. Daj mi. Evo. Šta se dereš? Šta se dernjaš? Jesam tu. Da te mazim. Šta se dernjaš? Mona? Prestani se dernjaš, glupača. Evo, plitko smo bacili, daj. Mona! Mesto. Brzo se.